Oko stotinak gostiju prisustvovalo je ovogodišnjoj čajanci, koju tradicionalno u Debeljači organizuje Mađarski kulturno-umetnički centar. Gosti su, osim iz Debeljače, stigli i iz drugih mesta Banata, ali i Bačke. Cilj ovog okupljanja je, pored zabave, razmena iskustava, upoznavanje i druženje. Nažalost, sveli smo samo na jednu čajanku godišnje, ranije smo održavali po dve čajanke, međutim mogućnosti su takve da možemo samo jednu da priredimo, ali jako se radujemo što jako puno, mislim veliki odziv je, došlo je 10 klubova, ne samo odavde iz Banata, nego došli su čak i malo dalje, znači došli su iz Malog Iđoša, koji su davno bili kod nas i eto, ponovo smo s njima uspostavili kontakt. Došli su iz Novog Sada, došli su iz Bečeja, došli su iz Temerina, tako da nam je jako drago. Imamo oko 100 gostiju i tradicionalno smo pripremili hleba, masti, sa malo luka i crvene paprike i ja mislim da se svima to dopalo. Kuvali smo jako ukusan čaj, dobili su aperitiv, kafu i popače torte. Tako da ja mislim da smo ih onako skromno ugostili i muzika nam je stigla iz Bečeja, muzikant, tako da smo zadovoljni, lepo nam svira, raspoloženje je lepo, tako da ja mislim da se svi lepo osjećaju. Mađarski kulturno-umetnički centar i ove godine sprovodi svoje redovne aktivnosti. Pored toga što čuvaju tradiciju i organizuju svoje manifestacije, redovno učestvuju i na događajima na koja su pozvani. Pravili smo maskenbal, to je bilo tamo februara meseca, pravili smo još jedan bal, to je bio za Uskrs. I u međuvremenu imamo i skup horova, za to se pripremamo, to će biti negde u junu mesecu u Adi. I to su aktivnosti, mislim, pravimo čige, sastanemo se i planiramo nešto da renoviramo taj naš klub koji je već poprilično oronuo, tako da se nadamo da ćemo dobiti neka sredstva za to. Na čajanci, zahvaljujući sponzorima, nije izostala tombola. Volela bih da se zahvalim u ime kluba Cicka Tanji, koja je doprinela s njenom tombolom, eto, darovala nam je cveće, tako da smo predsjednicama klubova to dali za uspomenu. Čajanka je i ovoga puta protekla u dobrom raspoloženju uz pesmu i ples i obećanje da će se svi ponovo uskoro sastati na nekoj novoj zabavi.